Snoopy, Ti izađeš? iz plakara, jeli bre, ja tebe tražim, ali Dođi vam. Dođi, hajde izađi vam. Daj tamo u Vuka. Aha? dođeš i tamo u Vuka, ble, pa šta radiš tamo, ha, hoćeš napolje, da piškiš i kakiš, hoćeš, jeli mali, kaži. Hoćeš napolje? Snoopy, kaži. Hoćeš napolje? Ej, sejdale. Hoćeš? Idemo. Napolje, tupi. Hoćeš? Kaži lepo. Kaži. Napolje? Hoćeš? Ok, idemo. Idemo, ajmo. Ajde, idemo, dođi. To obujem patike, ajde.